Narodni poslanik Aleksandar Martinović. Dame i gospodo narodni poslanici, mi smo intervenisali u članu 25 koji se odnosi na novi član 142a, da se u tom novom članu sintagma opasne pojave izbriše, zato što smatramo da je to jedan jako širok pojam koji u praksi može da se tumači na različite načine i u praksi to može da izazove velike probleme. Inače, drago mi je što je gospodin ministar Dačić ovde prisutan, zato što želim da ga obavestim o tome da se danas desila jedna opasna pojava u pravnom i političkom smislu. Naime, predsednik Republike Boris Tadić je pozvao Srbe na barikadama na severu Kosova. Narodni poslanik, ja vas molim da govorite o temi dnevnog reda, da prisustvo ministra i zamenika predsednika vlade ne zloupotrebljavate i da ne smatrate da imate pravo da kršite poslovnik zato što je vest i informacija koju želite da podelite sa zamenikom predsednika vlade, gospodinom Ivicom Dačićem, važna. Dakle, u obavezi ste da govorite o amandmanu, pretresu pojedinostima, kako vi, tako i svi drugi poslanici. Ako želite o amandmanu, molim da se prijavite, imate još minut i 10 sekundi o amandmanu. Pa ja, gospođo Čomić, upravo govorim o amandmanu, dakle, navodim jedan primer te opasne pojave koja može u praksi da se desi, zato što je sama sintagma opasna pojava do te mere široka da može da se tumači na različite načine. Ja sad kao neko ko je podneo amandman pokušavam da uđem u razgovor sa prisutnim ministrom i da vidim da li se i on slaže sa mnom da je opasna pojava kad predsednik Republike pozove Srbe da se sklone sa barikada i time zabije nož u leđa srpskom narodu na Kosovu i Metohiji. Narodni poslanik, sada se upozoravam da, bez obzira koliko nespornog talenta imali kao govornik i orator i koliko nespornog znanja, mnogo većeg nego moje, imali kad je u pitanju Skupština, da ne izvrgavamo zajedno ruglu odredbe koje propisuju i moje i vaše ponašanje. Dakle, ako želite o amandmanu, imate još 15 sekundi, prijavite se i o amandmanu, molim vas. Druge poslanike molim da ne dobacuju. Narodni poslanik Vitomir Plužarević, molim vas i upozoravam vas da ne dobacujete. Ako želite, 15 minuta o amandmanu, izvolite. Samo se prijavite. Dakle, evo, gospodine ministre, čuli ste u čemu se sastoji opasna pojava, pa vas molim da mi objasnite da li ovo što se danas desilo može da se... Zahvaljujem, narodni poslaniče. Na član 20...